OnePlus 15R. Idemo samo jako u ovoj novoj godini. Prva ekskluziva samo na Sarpi TV kanalu. Radimo odpakivanje i prve neke utiske o ovom modelu telefona. Ostani do kraja ovog videa i uživaj. Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV i evo u ovoj godini krećemo isto s jednom velikom ekskluzivom. Stigao je na kanal OnePlus 15R, zahvaljujući prijatelju ovoga kanala, to je prodavac mobilnih telefona Drago sa kupujem prodajem. Ako te zanima gdje ovaj model možeš da kupiš i mnoge druge modele telefona, imaš dole u opisu ovog videa link ka njegovim KP oglasima. I želim sve vas da pozovem, koji se niste pretplatili, šta čekate? Lupite like, komentarišite, podelite ovaj video, tako pomožete rad ovoga kanala, da ostanem nezavisan kao što sam do sada bio, da je u ovoj godini imamo bar upola toliko dobrih ekskluziva i realnih recenzija kao što smo imali u prethodnoj godini. Ako imaš viška novca, možda me častiš kafom, imaš dole link ka mom Paypalu, možda rokneš neku donaciju, imaš ono dugme join, možda postaneš član ovoga kanala ili lupiš neku super thanks donaciju. Nije obavezno, ali hvala vam. U nastavku videa pogledajte moje neke prve utiske o ovom telefonu i šta se sve nalazi u ovoj kutiji. Pogledajte kako lepa crvena boja ove kutije, standardno OnePlusovo, lepa, kvalitetna, pogledajte, debela. Nazad imamo stikere, ne moramo ništa da sečemo, da obogaljemo, tako da ćemo sad kulturno da otvorimo ovu kutiju, znači povučemo ovaj stiker, ne treba nam nož, nikakav skalper, nikakav čakija, pa ćemo da vidimo šta ima u ovoj kutiji. Znači čak ni ovo ne mora da sečemo i ovdje se nalazi, evo pogledajte, jedan stiker, kulturno su napravili, svaka čast, samo da to odlepimo, da bacimo i evo, pogledajte, šta se nalazi u ovoj kutiji, tananana, evo, kako to lepo izgleda, ja sam oduševljen uvek sa svakim novim OnePlus telefonom, ovdje je naravno silikonska maskica, imamo neki papirčić, znači nema papirčina bespotrebnih kao kod nekih telefona, uvale nam gomilu papira, a nemamo ono što nam treba, a to je na primjer jedna silikonska maskica, odlična, evo pogledajte, standardno OnePlusova i ima znak OnePlusa, ajmo da pogledamo šta još ima u ovoj kutiji. Evo pogledajte, imamo kabel, standardno OnePlusov, Type A, Type C, imamo punjač od 80 W, svaka čast, imamo iglicu za vađenje sima. Ovo je model za indijsko tržište, zato imamo sve u fullu, to vam je isto kao global, tako da nemate nikakav problem. Wow, već mi se sviđa. Aluminijumski je okvir, kao što vidite, osjećam da je hladan u ruci, onako čvrst, jak. Pogledajte, leđa, matirano, crno. Vidite, malo se razlikuje od OnePlus 15 modela, fali jedna kamera. Sada ćemo da upalimo ovaj telefon da vidimo ima li života u ovom telefonu. Ovako, kad ga držimo u ruci mogu da vam kažem, baš je premium osjećaj. To ja volim, to mi se sviđa. Pogledajte kako izgleda. Ima ove antenske linije, one su sive boje, lepo ide uz ovo crno, sive antenske linije, meni se to sviđa. Evo pogledajte, potpuno ravan ekran, imamo zalepljenu fabričku foliju, tako da ne morate ništa da kupujete, kupite telefon i sve u fullu imate punjač, maskicu, ne trebate nikakva dodatna ulaganja. Sada ćemo sve ovo da ispreskačemo pa da vidimo kakav je kad ga dovedemo na početni ekran. Što se tiče jezika, odmah da kažem, imate srpski, hrvatski, bosanski, tako da nemate šta da brinete. Neću ništa da kopiram na ovom telefonu, bit će čista instalacija. Evo, došli smo na početni ekran. Sada ćemo da vidimo verziju softvera, da vidimo ili ima neko ažuriranje, pa ćemo da nastavimo dalje. Odmah ću da podesim sve ono što treba da podesim, znači da kad spuštam ovako s pola ekrana da ne bude ovaj shell njihov, nego lepo da spuštam notifikacije, to je prvo što radim na ovom telefonu, pa idemo dalje. Evo, kao što vidite, Oxygen OS 16.01, 26.4 je verovatno zauzeo Android, 12 GB rama i uključena je ona ekspanzija od 12 GB rama isto. Evo pogledajte, znači baterija kolika mu je, 7400 mAh, Android 16 je u njemu. Sada ćemo da odredimo odmah update na najnoviju verziju, zato što vidim da mi nudi. Prvo to odradimo, ubacujemo
aplikacije i krećemo sa testiranjem. Ako vas zanima nešto posebno u recenziji, dole pišite u komentarima šta bi željeli da vam pokažem, šta bi željeli da saznate neke nove stvari koje niste znali o ovom modelu telefona. Narednih par dana dušu vadim u ovom telefonu, koristit ću ga kao svoj primarni telefon, tako da nema laži, nema prevare. Za par dana sledi realna recenzija ovog telefona, najkasnije do kraja ove nedelje. Nadam se da će mi biti dovoljno 3 do 4 dana da savladam i ovaj model telefona. Nemam ja tu šta previše novo da vidim, ja sam do skoro imao OnePlus 15, ko nije gledao imate u gornjem desnom uglu, tako da možete to da pogledate ako ste propustili. Imao sam sjajnih modela telefona, tako da baš se radujem ovom jednom OnePlusovom mid-rangeru. Da vidimo kakav je ovaj R. Nikada na kanalu ni jedan OnePlus R model nisam imao, imao sam S, imao sam običan OnePlus, ali R prvi put ekskluzivno na ovom kanalu i mene čisto zanima kakva je ovo klasa telefona kad ga budem uporedio na primjer sa konkretno Vivom koji snima ovo otpakivanje i koristim OnePlus Nord 5, tako da uživat ću i sam u korišćenju ovog telefona. Vidimo se za par dana u realnoj recenziji. Puno pozdrava od Carpija, ljubi vas brat. Puno pozdrava from Bangladesh, Kalojirissa. Bye bye.